Dobar dan, poštovani gledaci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije od 3 do 5, naravno i dalje vaš omiljeni deo vikenda. Vlado, koliko je potrebno odricanja da bi neko postao uspešan novinar? Mnogo. Mnogo i to je možda nešto što je malo ta ne toliko lepa strana naše profesije, mnogo traži. Traži celog čoveka. Srđan Gojković Gile, Ljubomir Đukić, električni orgazam, naravno. Dobar dan, dobrodošli. Još ovaj zimski period. Ja i ujutru kažem dobro večer. Vama je nekako ova godina po mnogo čemu posebna, posebno po nekako velikom jubileju i gotovo da je jubilej Kerbera u Nišu, ali i u regionu. Boga mi je u Srbiji 30 godina rada obeležio zaista nekako ovu godinu i ovaj decembar mesec. E da, srećna slava od 3 do 5, tako i mi počinjemo ovako u slavskom raspoloženju. Evo vidite, ovo je moje novo ime. Da sam ga predstavio kao nekog ko je između karijere pilota i karijere voditelja, izabrao karijere voditelja i time dokazao da smo mi ipak veći šmekeri od pilota. Ja ne znam da li će se on složiti. Ma svašta može se desiti na sajmu, da se klope neka prijateljstva, da se kupe neki lepi pokloni, a možete da vidite i pisce. Sad jedna spisateljica koju možete također da vidite na sajmu ovih dana, a možete sada i u studiju televizije Zona, Anabela Basalo, dobro jutro. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Jel možete da odahnete sad malo, jel biste vi da traje još? Ko će prvi? ja ne bih rekao da je bilo 30 godina od tada. Da, da je uopće došao jedan pogled, tužan trenutak, je čovjek... Dakle, ono što nas očekuje u junu mesecu koji nam se bliži, Noć knjige. Tako je. Jedna veoma zanimljiva manifestacija koja podstiče kulturu čitanja i koja... A ovo laka, teška književnost, znamo... Žensko pero, muško pero i tako dalje. Naravno, jesu sa jedne strane izložbe, sa druge uspesi naših sportista, umetnika, opet njih, hvala Bogu, imamo u Nišu i to u više generacija. Tako je. Ja plašim se da vas pustim da mi svirate, ne razbucate ovu scenografiju. Ali moja teza je zapravo da ljubav nije emocija, nego energija. Tako da mi bez toga ne možemo. A jel može? Mi bez toga ne stvaramo. A jel može ta ljubav bez te zbunjenosti? Jeste u dobroj formi, a niste više zbunjeni. Malo pre smo pričali o zbunjenosti, ja rekao, vi imate pesmu o zbunjenosti. Sad smo se spustili na zemlju i vidjet ćemo šta ću ja pametno napisati za sledeći album. I sad svi možemo da kažemo, jel tako, da sam ja u dresu jednog superligaša od naredne godine, hvala Bogu. Ali kada ne bi bilo one filmske muzike, onda bismo videli da nam nedostaje poseban jedan segment, mogli su da čuju ovi mladi ljudi, mladi animatori od gospodina Simjanovića. Dakle, ona primjenja na filmska muzika, ali ovoga puta muzika za crtani film. Za razliku od prošle godine, svi što te radi neku casual varijantu. Zahvaljujući našem kvalitetu, možete svim maturantima preporučujemo da dođu u Martini Vesto. Jako interesantni naslovi. Ja ovde imam u mojim rukama zavodnika. Ja sad ne znam, ja sam mogao da pišem ovo. Ti si imala nekako onaj stav, ajde da kažem, malo fajterski, onako agresivan, sa onako mnogo samopouzdanja i to je nešto zbog čega su ti mnogi zamerali, pa čak i odavde. Ali nekako, ako je to izazvalo možda na početku, ja bih se usudio sad da kažem antipatije kod nekih, to se okrenulo do kraja ovog reality showa i zaista je privuklo simpatije na tvoju stranu. Pa ja ne znam šta je loše u tome da devojka ima samopouzdanje, mislim da... Dobro, poznato mesto, pod starim imenom, u novom ambijentu. Moje gošće su dobile koktele, jel vam se sviđaju? Da. Dobar dan, dobar dan. Kako vam se sviđa kod nas, vi ste naravno već bili u našim drugim emisijama, ali sad prvi put u ovoj atmosferi. Evo, nalazimo se u Toyota Prius, kao što ste mogli da čujete, a mi da probamo, performanse ovog automobila su zaista odlične. O izgledu tek ne vredi govoriti, ono što jeste njegova najveća prednost, to je što štiti životnu sredinu, što je ekološki odgovoran. Na naše veliko zadovoljstvo, na veliko zadovoljstvo Nišlija, boga mi čini mi se ovako mlađi. Na veliko zadovoljstvo mlađe generacije i malo ovih starih ili srednje generacije. Ja moram da pitam ova moja dva gosta, jesu oni dobro, to će da mi bude prvo pitanje, a zbog čega to moje prvo pitanje kad vidite njih u kadru? Ja se na neki način osjećam kao glumac Žike Pavlovića. Sam igrao u 4 njegova filma glavne uloge i igrao sam i glavnu ulogu u seriji pesma. Jel mogu ja da recitujem? Ali vi da pevete. Ja sam mojim glasom. Koji mi nije uče strane. Sviš kako da dogovorit ćemo. Ako mene pitate, možete biti ponosni na prostor. Zaista je izvanredan, inspirativan. Da vidimo gde sad ide ona životna priča. Kako si ti opisivao, kako su te ljudi doživljavali kad si se našao u Beogradu, najpre na akademiji, pa onda u nekim onim ulogama. To se negde naslanja na ovu priču. Posle treće godine gimnazije sam ja otišao na prijemni. Čisto je to da se upoznam s tim, pa kao ajde kasnije ću ja verovatno možda upisati. Fasovao sam neke nove nadimke, felba.
pitaju. Dobrodošli. Ja verujem da ste vi negde iz kombija. Kako, kako funkcionišete kad uopšte nemamo maka tamo? Evo, Kristina namerno gleda na drugu stranu. I ona izgleda isto onako, gotovo identično kako je izgledala i kada je puštena u rad. Dakle, 1908. godine, početkom prošlog veka, čitave 102 godine, ova mala hidroelektrana nalazi se u funkciji. Milena Tijanić, Hronika talentovane lude, nova knjiga. Milena, sa nama danas, dobrodošla. Hvala što si me pozvao. Sve su ti interesantni ovi nazivi. Jel te zove još neko Zorane, ono, po imenu baš? Zorana me samo zvala majka kad se vrati sa roditeljskog sastanka, eto, to je. Opet moje pravo zadovoljstvo, tri dame ovde, nije da meni manje zadovoljstvo kod svoga gospoda ovde, nego prosto jeste malo drugačije, ajde, moram da kažem. Evo, nalazimo se na završetku čitavog ovog našeg putovanja, gde smo malo sratili sa Cvingovcima do dvorca Šembrun u Beču, gde, kao što možete da pretpostavite, nakon cele ove naše razigrane reportaže i čitave priče sa svetskog prvenstva u hip-hop plesovima, oni nisu mogli da izdrže, a da još jednom ne zaigre. Tamo, ja sam skakao kao mladić na tom koncertu. Kad kažemo možda one hip-hop, mi tu podrazumemo možda čak i neki freestyle čoveka jednog sa mikrofonom, sada onako i čitav bend iza tebe, koji ti eto pomažu tome i filtriranju možda muzičkom, ali to sad i zaista sjajno zvuči. Hvala ti. Pa da, i taj prvobitni koncept koji si ti sad objasnio je meni i dalje sjajan. I koliko je različito je to biti tamo Drakulina princeza u jednoj takvoj produkciji. Kada ćete opet imati priliku da vidite ove momke u njihovom nastupu, a ovako je to sinoć izgledalo. Publika je okej. Publika je okej, Niška publika je jedna ovako jako zahvalna publika i mi pretpostavljamo i oni da... Bolje od naše. Verujem da bi bilo lako pretočiti ovako u reči, a uspeli ste. I dokaz da ste uspjeli, evo sada vaša reakcija. Ljudi plaču za ovu knjigu i plaču i smeju se. Dok čitate redove. Da. Moram da ti potpišem knjigu. Rupa ko rupa. Rupa ko rupa. Pa klasika, propadneš u sunđer, izvuku te tamo ljudi. To je to u suštini ništa posebno. Dobro, dogovorili smo se. Ja, brate, idem ti. Ne možeš da ideš, Emilija, ne možeš da ideš, vrati se nazad. Dežemo, ide, mi se pobogu, si normalna. Pa, mislim, stvarno nema smisla, svaki put je ista stvar. Pa šta je ona? Pa znaš šta liči, ne možeš ni skrivenu kameru da napravimo kako treba. Izvinimo. Treba malo žustri da bude to. Nisam ne idete mogu. Ti si, ja ne znam, ti si ovim PR vodama, ja o oslobađanju od treme učim od tebe, jel tako? Jel da? Pa da. Pružiti noćnu provod, noćni provod Nišli je velika umetnost. Ja se izvinjam, menjam najavu. Danas sa nama dva najveća umetnika među ugostiteljima. Ne, tako je. Pozdrav sa backstage. Stiguh ja nekako do kapije. Lepo je, vidi se svetlost dana i već se osjeća da je toplije. Lepo je unutra, lepo je impresivno, ali lepo je napolje. Makom se gledaju aktuelni modeli, sad aktuelne boje koje su koral, pink, zelene. Tako sam ja malo čas tešio nešto tu Olivera Katića, naših prijatelja. On reče da u stvari... Malo presati reku da nema problema ništa. Da potrebno tešio. Badumtas. Evo, kako je kad se nađeš na ulici, pa te sreću isto tamo zaustavljaju za ovaj, ne znam, za penzije, lekovi, isključenje, ono i mene doduše isto. Sva sreća, pa je poslednja emisija, inače da ima sledeće, ne bi se odazvao poslu. Ostanite uz naš program, a naravno vidimo se već u nekim novim epizodama sa nekim novim jako, jako lepim i verujem inspirativnim pričama kao što je bilo ovo danas za vas.